E sad, da li je Milošević prerano potpisao kapitulaciju na Kosovu kumanovskim sporazumom, to napisao je moj kolega Zoran Ostojić, pa pita. A zašto je SRS bila protiv toga pri Željkovići da NATO krene u kopnenu invaziju na Srbiju? I to je rekao Ostojić. Zašto je SRS jedina stranka koja je protiv vojne neutralnosti za koju Vučićeva vlada i sve opozicione parlamentarne stranke? I to je napisao Vučić. A sad, napisao Zoran. A sad ti, Zoran, ne kaže. Šta ti je Milorade? Ništa, brate. Gde je to napisao? U pitanjima svojim. Da li Zelenski treba da sledi Miloševićev put i prizna da ne može da pobedi agresora? Da li će Putin završiti kao Milošević? Da li paravojna formacija Wagner više liči na Šešeljeve dobrovoljce ili Arkanove tigrove? Da li mu je bliži šef Wagnera Jevgenij Prirožgin ili čečanski Kadirov? I da li Kurti kao marksista-lenjinista, a to znači antiglobalista, u stvari radi za Putina? Ko bi znao odgovore na ova pitanja osim Vojislava Šešelja? Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Hoću da kažem te. I vas dvojica mislite da sam ja sad zapamtio sva vaša pitanja? Pa nisam poludao. Ne, ovo je najava. Imaš ti nešto si komentari su ove mačke. Ne, nego me je zbunilo to što ti govoriš o mačićima. Ovo je sajam mačaka, kako sam ja shvatio. Ne, rekao sam mačeća žurka. A mačići su mačke do puberteta. Nisam pominjao mačiće. Ja sam čuo mačiće. Mačeća žurka. Dobro, ali pominjao si pantera. Pa pitao sam da li ima tamo neka crna mačka. A znaš li ti šta je panter? Koja je to vrsta mačke? Leopard. Leopard. Samo crne dlake. Nije tačno. Možda bude i jaguar. Da, možda bude i jaguar. Otkud crni panter u Južnoj Americi, na primjer? To je jaguar, zove se crni panter. A ja se sećam stripa. A jaguar nije crn. Može da bude crn. Dobro. Dakle, to su prirodni varijeteti, desi se, ja ne znam u koliko jedinki, da je jedna potpuno crna. Kad je leopard u pitanju, onda je to u Africi. Ili u Indiji. I onda se to zove crnim panterom. A kad je reč o Južnoj Americi, onda je to jaguar. Jaguar je mnogo jači od ovoga crnog pantera. Ma ne, nego od leoparda. Ali skoro je jak kao lav. Po jačini zuba možda i jači od lava. Čekaj, ali stvarno misliš da ćemo sad da smo te zvali da pričamo? Pa ne, moram nešto da te ovde naučim. Ti misliš da sve znaš, a ne znaš. Pa broje, pitao sam. A ja se sećam stripa iz malih novina iz mog detinjstva. Da sam išao u prve. Ne, ne, sarajevske male novine su bile. A sarajevske male novine, da. To su bile dečije novine. Strip je bio beli panter čijava gospodar prašume. Tako je. Dakle, desio se beli varijetet među jaguarima. Čekaj, bre, Vojislav, ali pusti sa to, u redu. Naučili smo sve, sve si nas naučio. To mi je važno. A sljedeći put ću vas propitati da im da li ste zapamtili. Da krenemo pre ovih pitanja. Ali jedno po jedno pitanje, ako može i tako. Ne, ne, ali pre toga nešto aktualno. Imamo informaciju. Vučić putuje sutra za Brisel i rekao je da putuje, da ne bi dao. Ne ide danas, ne. Ne, malo pre stigla vest. Sutra. U ponedeljak putuje sutra. Da ide, da ne bi dao razlog da se Srbija bude okrivljena. Tako minira dogovor. Da će tražiti da se odloži primjena... Evo ima vestina. Da će tražiti da se odloži primjena preregistracije i da će tražiti formiranje zajednice srpskih opština na način na koji je to pregovarački tim zahteva. I da se odloži odluka, to si rekao. Da. Dobro. To su dve osnovne stvari. To mene ništa ne iznenađuje. I ne treba da širi raspravu na druge teme. Dakle, ne da se odloži, nego jednostavno da se poništi ta odluka. Jer ako će to odlagati, onda može se samo odložiti povratak Srba u kosovske institucije, a ne njihov povratak na osnovu odlaganja. Da, oni su izašli iz kosovskih institucija zbog tablica, nego zbog toga što se ne formira. Oni su izašli pre svega zbog neformiranja zajednice srpskih opština. Ali tablice su bitan moment. To su dva faktora koja su skoro od podjednake važnosti u sadašnjoj situaciji. Jer ako bi sprovodili ovaj prvi, ovu svoju prvu odluku o tablicama, to može izazvati krvoproliće koliko sutra. Dobro, Vučić nije rekao da traži poništavanje, nego odlaganje. Dobro.
odlaganje i sa zapada izgleda da se zalažu za odlaganje na 10 meseci. Jeste. Ali proći će ti 10 meseci pa se problem ponavlja. Oni su rekli da... Ako Kurtija u to vreme zapad ne smeni. Da. Mogli bi Amerikanci da ga smene, ja to očekujem. Dobro, kako mogu da ga smene? Jedino kroz izbore. Mogu da ga smene jedino kroz izbore. Kako su prošli put ga smenili? Pa tako, kroz izbore. Pa da, pa opet će. A ne, nisu. Uzeli su mu Isu Mustafu. A i sad ćemo uzeti nekoga. Kako da je to teško smeniti predsjednika vlade privremenih institucija na Kosovu. To nije uopšte teško Amerikancima. Po svoj prilici, u ovom trenutku Amerikancima nije u interesu oružani konflikt. Tako ja procenjam. Možda grešim. Pa kome osim Putinu? Nije ni Putinu. Onda nikom nije. Nikome nije osim Kurtiju. Što bi njemu bilo? Zato što je lud čovjek. A. A vidim da je zaoštio prema njemu stav Haradinaj, koji je vrlo čvrsto, najčvršće vezan sa Amerikancima. I ne bi on tako zaoštio stav da nije dobio podršku od Amerike. A Amerika je zabranila prištinskim ministrima ulazak na svoju teritoriju. I to govori, dakle, šta je, da se ovo me prima kao kraj. I voj mislim da je zvala i opoziciju da dođe. Ne, nego je zabranila, nije dala vize ulazne za Kurtijeve ministre. Tu su bila dvojica ministara u pitanju. Jedan je ministar lokalne samouprave, a drugi je ministar za nešto tamo, ne znam ni ja. U redu, Kurti ima 62-3 poslanika, od toga on ima, mislim, 58 sam, ali ima tu nešto i Osmani, neke poslanike, plus su ovo i neki Bošnjaci, Turci. Brzo će se naći dovoljan broj da on padne. Ali bez izbora bi onda vladu morali da naprave sve tri albanske partije koje su i Srpska lista. Ni to nije teško Amerikancima, sve tri albanske partije da ujedine. Ali nemaju ono dovoljno. A i Srpska lista opet može da uđe u vladu i Ustav propisuje da je obavezno da ona uđe u vladu, je li tako? Joj se mora obezbediti bar jedno mjesto u vladi, koliko se ja sećam. Da, do 12 ministara jedno, preko 12 dva. E, sad imaju tačno 10 poslanika. Sad imaju 9. I ovaj koji je ušao... Radin. On je iz Radine stranke, ali je sad srpsku politiku počeo da provodi. Dobro. Po mojim informacijama, možda i tu greši. Ali gledaj, kad bi se desilo... Ali on je odmah položio zakletvu i izašao napolje. Kad bi se desila prekompozicija, smenjivanje Kurtijeve vlade u parlamentu, i ta vlada sa svim albanskim partijama koje su u parlamentu, sa Srpskom listom, sa 10 poslanika, i plus ovih 10 koji nisu ni Srbi ni Albanci, bi imala tek 62. Ma ja mislim da bi se raspala Kurtijeva stranka ako bi on bio smenjen. Znači, Amerikanci privoleti dobar deo njegovih poslanika da pređu na drugu stranu. Ni to im nije teško. Pa bar Osmanijeve, 4-5-ko. Pa, ja sad ne mogu da licitiram koga hoće, koga neće, ali im nije teško da to urade. Dobro, pitanje glasi, da li će biti smenjivanje Kurtijeve vlade bez izbora? Otkud ja to znam, da je Ostojiću. Ne, pa ne pitam te da li znaš, nego šta misliš? Pa, mislim da su obe varijante moguće. Ova je brža, da ga smene bez izbora. I poučnija. I čak će ga možda natrati da se više ne bavi politikom. A moguće i ova druga koja je sporija, ali opet dostižna i u dogledno vreme sprovodnje. Ali pre toga imamo neka, ajde da kažem, prolazna vremena. To je sutrašnji dan ili danas u ponoć, ili tako. Važno je da sutra ne počne kažnjavanje. Dobro. I već onda ne postoje uslovi za oružani sukob. Mislim da neće onda biti oružanog sukoba. Ali onda... Moraju da formiraju zajednicu srpskih opština. Ali umeđu vremena ima 18. decembar i zakazane izbore u 4 opštine na severu Kosova. Tu ne može da se izgleda povuku ostavke i tako da. Ako se ovaj sporazum postigne sada, onda je moguće da Srbi izađu i opet osvoje vlast u tim opštinama. Srpska lista sve 4 opštine da dobije. To je onda vrlo moguće. Da opet budu isti gradonačelnici, ako su se dobro pokazali, ja ih sad ne bi pojedinačno ocenjivao, i da struktura vlasti ostane kakva je bila. Što znači da otpada ona varijanta da uđe u vlast? S tim što Zapad insistira na povratku Srba, što bi značilo povlačenje ostavki. Dakle, ako budu zadovoljena ova dva zahteva. Je li to moguće? Ne znam, kosovske zakone. Kako je kod nas bio moguć lex specialis kad je došao
onaj Gonzales, kako se zove? Gonzales. Zato što je usvojen u Skupštini. Pa znam, ali sad može da bude usvojen u Skupštini. Lex specialis. Aha. Naš lex specialis nikad nije u skladu sa Ustavom. Niti je onaj bio kod nas, niti je ovaj baš bio kao da se Zapad osvrće na taj albanski Ustav Kosova. Kao da to nešto znači u zapadnjačkim očima. Oni traže varijantu da privole Srbe da priznaju nezavisnost Kosova. Odnosno ulazak Kosova u Ujedinjene nacije. To im je najvažnije. Onda su sa Srbima završili po pitanju Kosova. A to nikako ne smemo dozvoliti. A kako to zavisi od nas? To uopšte ne zavisi od nas. Ulazak Ujedinjene nacije. Suprotstavimo se. Mi. I onda će i Rusija i Kina glasati protiv. A šta misliš da mi se ne suprotstavimo da bi oni glasali za? Ne znam. Ne samo da se suprotstavimo. Nadam se da se mi ne suprotstavimo da bi oni opet glasali protiv, ali nisam siguran. Što nisi siguran? Zašto? Pa Putin hoće da trguje s Kosovom oko Donbasa. Ne, on neće da trguje sa Kosovom. I to je više puta stavio do znanja. A Kinez neće da glasa, neće da to pusti zbog Tajvana. Pa dobro, ali ko zna jesu li mogući onda neki drugi dogovor ako Srbija da pristanak. Može da uđe Kosovo nekada u budućnosti ako ima 2/3, odnosno koliko... Ne može. 130. Ne može dok ne prođe Savet bezbednosti. Kao posmatrač može, tako je Palestina ušla. Ne kao punopravni član, nego kao Palestina je ušla kao posmatrač. Ali ne može kao punopravni član. A ne može da dobije ni 2/3. Pa dobro, ali... Pogotovo sada ako Ministarstvo inostranih poslova i vlada Srbije nastave da ubeđuju zemlje koje su priznale Kosovo da povuku priznanje. Ja mislim da će taj proces ponovo početi. A da će nam Vučić i obelodaniti tih 8 koji su već povukle. Ja željno to iščekujem. Dobro, ali verovatno nijedna nije iz Evrope. Ma nije bitno odakle je. Dobro, slažem se. Amerikanci su nagurali Ujedinjene nacije. Niko im se nije suprotstavio. I Vatikan, i San Marino, i Andoru, i Lihtenštajn, i ko zna koju još malu minijaturnu državicu da bi pojačali tu glasačku mašinu. Vojislave, odavno su oni u članicu. Od 2006. valjda. Ma jok, bre. Otkad su? Otkad. Ma zadnja članica Ujedinjenih nacija koja nije... Možda 90. i neke, dobro. Ja sam bio na službenom putu, pa nisam baš pratio strukturu Ujedinjenih nacija. Bile su i ranije Ujedinjene. Samo Švajcarska je ušla u Ujedinjene nacije 93. Ma nisu pre 90. godina ušla u Ujedinjene nacije, bre. Dobro, okej. Daj da pustimo strukturu. Najranije 90. godina. Zaklao bi se, ali se ne bi kladio. Dobro, ne može se kladio. Ali se ne bi kladio. Nego da mi vidimo šta je sa strukturom te buduće, što kaže ovo što je Vjosa Osmani zakazala te izbore za 18. Šta to znači? Koliko to može da promeni situaciju? Ili će Srbi izaći i opet povratiti vlast u te 4 opštine ili će bojkotovati. I onda im izbori neće važiti. Ne mogu oni sa 700 albanskih glasača da zauzmu vlast u sve 4 opštine. Ili neko ko je dobio 1200, na primjer. Pa kako će dobiti 1200 ako je svega 700 albanskih glasača? Ima i Bošnjaka. Pa i oni neće izaći. Oni se solidarišu sa Srbima u posljednje vreme, koliko znam. Zaista se iskreno solidarišu sa Srbima. Dakle, ne mogu sa 700, a neće ni svi Albanci izaći. Ima i časnih i poštenih Albanaca na severu Kosova, koji sarađuju sa Srbima i žive u srdačnim prijateljskim odnosima. Ima ih, možda ih nije mnogo, ali ih ima sigurno. I ne smiju da se čuju. I ne smiju da se čuju pred vlastima u Prištini. Tako je, tako. Ali su ovamo vrlo konstruktivni kad je reč o 4 opštine severne. Dakle, sve to treba imati u vidu. To bi bila improvizacija izbora bez njihovog suštinskog održavanja. A znate šta mene interesuje? Kako će formirati izborne komisije? Hoće sve dovoditi iz Prištine? Kako će kontrolore postavljati? Sve Albanci. Odakle? Iz Prištine da ih dovode. Da. Ne može mora kontrolor biti iz opštine da se drže izbori. Dobro, ali ti misliš da će se postići dogovor oko tamo? Tablica, pa će onda Srbi da izađu na te izbore. Već su se vratili u parlament. Ako sutra bude dogovoreno. Lepo je rekao čovjek. Ako sutra bude... Da se to odloži na 10 meseci, na primjer. I da se odmah pristupi formiranju zajednice srpskih opština. Dobro. Srbi mogu da se vrate. Svi osim ovih iz Skupštine koji su izabrani novi, položili zakletvu. Dobro. Svi drugi mogu da se vrate na svoja mesta. Sve sudije mogu da se vrate jednostavnim nekim lex specialisom koji
nije teško donijeti, začas se može donijeti. Za 15 minuta. A jesi ti opozicija i dalje? Jesam opozicija. A ovi što su u opoziciji, ima ih u opoziciji, koji će da kažu, ako se to desi što ti pričaš, da je to izdaja. Zašto bi bilo? E, oni stalno tako nešto govore, ali zašto bi bilo? Za mene je Kosovo svetinja. Oni bi rekli, ne ja. Kao i Republika Srpska, kao i srpski narod u Crnoj Gori, kao i odbijanje da se zavedu sankcije Rusiji. Ja tu ne nastupam kao sad protivnik režima, ako režim provodi upravo takvu politiku. Ali meni je cilj da uspe ta politika. Ali deo opozicije to isto priča. Ma koji deo opozicije? Pa onaj koji se lažno, pogrešno naziva patriotskim. Pa vidi, to su tri partije koliko ja znam, je li tako? Sve tri su ušle u Narodnu skupštinu zahvaljujući Srpskoj naprednoj stranci. Imali su i materijalnu podršku, odnosno finansijsku. Imali su i podršku na terenu. Ja znam za tu podršku na terenu kakva je bila. Nije Milica Šljivovica imala ni u trećini Srbije odbore, ali ovo su je formirali naprednjaci i dali joj svoje ljude da budu kontrolori. Sa zapada je bio ultimatum, ne smeš Šešelj ni za živu glavu u skupštinu. Dobro je, ali oni isto pričaju kao ti. Šta oni pričaju kao ja? Pa i oko Kosova, i oko neuvođenje sankcija. Ali nisu hteli da glasaju na ovoj posljednjoj skupštini kad je bilo reč o Kosovu. To je bila tematska sednica Narodne skupštine. Nisu hteli. A samo što su završeni izbori u aprilu, oni su se sjatili oko Đilasa. I onda je Đilas izigrao, oni se u jato kod njega tamo skupili svi, a ono što na konsultacije kod Vučića. Je li tako bilo? Sad mi nešto nije jasno. Kažeš da je njima Vučić pobogao da uđe u parlament, a oni se sjatili oko Đilasa. A odmah posle izbora. Čim im je pomogao, hteli su na drugu kartu da zaigraju. Šta se dešava? Nešto si pomešao. Nisam, ja postavljam pitanja. Nije u stanju da se baš sasvim koncentriše. Nešto se još desilo. Odmah u vreme konstituisanja gradske vlasti Beograda već su neki opozicioni odbornici iz tih stranaka rekli mi nećemo glasati za Đilasa, mi ćemo glasati za ovu većinu. Je li tako bilo? Jeste. Je li se odmah raspala ta monarhistička stranka ponovo, ono krilo koje je bilo kod Obradovića, postoje samo onaj totalni idiot, onaj Parandilović. Sve ostalo i nestalo. Je li tako? Dobro. To je dokaz da ih je Vučić gura. Vraća svoje nazad. Vraća svoju dvojicu poslanika nazad od Milice Šljivovice. Vratit će kad zatreba i od Jovanovića. Ali Jovanović ipak malo umereniji u tom svom ponašanju od ovo dvoje. Ovo se zaletali kao grlom u jagode. Kad kažeš u svom ponašanju, misliš u opozicionom delovanju? U opozicionom delovanju. Povodom Kosova i ovoga što je bilo na skupštini. Pa bilo je vidno da je njegovo ponašanje različno od ponašanja ove dve druge grupacije. Pa to pokušavam da mi objasniš. Kako neko ko isto misli kao vlast o Kosovu i priča kao vlast o Kosovu optužuje vlast za izdaju. Pa treba da ih dovedeš ovde. Pa de, pokušao sam s tobom da uparim i Boška i Milicu. Na šta je tu problem? Ali nešto nije bilo uspeha. Njima su trebali naprednjaci da ih poguraju u skupštinu. I oni misle sad da ih zavrnu. Sad ste nastavili u skupštinu, a sad ćete videti. Šta je kod njih poenta? Kod njih je neutoljiva želja za vlašću. Oni bi hteli da Vučić pukne na Kosovu, pa i da ostanemo bez Kosova, da pukne u Republici Srpskoj, pa da ostanemo bez Republike Srpske, da pukne u odnosima sa Rusijom, pa da oni dođu na vlast. A ja to nikad tako ne bi postavio. Ja sam Milošević i kad me je hapsio, ja izađem iz zatvora pa ga podržim ako treba braniti Srpske krajine, ako treba braniti Kosovo. E tu je razlika među nama. Nešto ih ne odbraniste, ali nema veze, nećemo, posle ćemo istoriju. Što se mene tiče, ja sam učinio sve što je bilo moje moći. A da li za ovih o kojima pominješ sada, takozvana patriotska opozicija, koja misli isto što i vlast, ali ne podržava vlast kao ti, nego je napada opozicija, da li možda i za njih stoji strani faktor? Moguće. Ja sam iznosio dokaze za Boška Obradovića. Istočni strani faktor. Istočni strani faktor, to ne verujem. Jer Rusi su tu konsekventni do kraja. I Rusi, pa čak i u vreme Miloševića, ja se sećam, kad sam putovao u Rusiju, nikad ja nisam mogao od državnih zvaničnika biti primljen.
Jedino kad sam išao na čelu delegacije Savezne skupštine, onda me je primio prvi zamjenik ministra inostranih poslova, Avdejev, pa me je primio prvi zamjenik ministra unutrašnjih poslova, primio me gradonačelnik Moskve, primio me ruski patrijarh. Da nije kad sam išao kao opozicionar. Primale su me sve poslaničke grupe u Dumi, čak i vladajuće. Nisam hteo sa jablokom ni da se sastajem. Ni ono što se zvalo Naš dom Rusija, Casa Nostra, tako su je zvali u Rusiji. Ali sve ostale su me stranke primale. Rusija ima takav konsekventan stav prema opozicionim strankama u svim državama. Ali oni odnos prema Putinu, njihov odnos prema Putinu je identičan tvom. Glorifikuju ga, podržavaju. Ja mislim da je njihov mnogo, mnogo blaži nego moj. Ja to mislim, možda grešim. Ali mi je drago, ako su iskreno rusofili, ali pred izbore 2016. javno izrekao Boško Obradović da on nije rusofil. Se sećate toga? Javno. Dobro. E, a sada, da Rusija pomaže opozicione stranke protiv režima, to potpuno isključuje. Pa dobro, ali da si ti, na primjer, ajde kažem, tamo negde u Moskvi, u Vašingtonu i tako dalje, pa zar ne bi se trudio da u parlamentu Srbije imaš, uslovno rečeno, neke svoje poslanike? Pa Rusi, zvanična Rusija, sa svima koje smatra patriotski orijentisanim, ima određene kontakte. Naprimjer, kad su prijemi u Ruskoj ambasadi. Jedno vreme Boška Obradovića nije bilo. Prošli put se i on pojavio. Znači, zvali su ga. Zvali su ga. Znači, primetili su novu nijansu u njegovoj politici. Zovu i Miloša, zovu i Milicu. Ono kad je bio u savezu sa Đilasom, nisu ga zvali. Prijemim. Gde? Dok si bio poslanik. Išao sam tamo gde su me zvali. Pa to... Ali Rusi ga nisu zvali. Nisu, da. Zato se ga i pitao. Zvali su ga i tamo što im je taksirao po Čikagu. To je drugi deo. Zvali su mu i Iranci. Iranci i mene zvali. Dakle, da li si ti optimista u principu da će ovo da se smiri, da završimo s tim? Pa nadam se da će se smiriti, nisam baš potpuni optimista. Nadam se da je Zapadu sada stalo da ne bude oružanog sukoba i da će se učiniti da to izbegnu. Nadam se da je tako. A između koga bi bio taj oružani sukob? Pa između ovih albanskih paravojnih formacija, nisu čak i nekakvu vojsku sad formirali. I ova Rosu im je vojska zapravo. Nije, to je policija, tako kažu. Ne, formiraju svoju vojsku. Policija je organizovana kao vojska. Pa ajde, možda kao žandarmerija. Kao žandarmerija. Po definicije i policija paravojna organizacija. Ja sam to nekad proučavao iz naučnog aspekta. Znam, znam. Politička suština, militarizm, kako si ono, kako ti glasio? Uzmi knjigu pa pročitaj. Nemoj pocenjivati knjigu koju nisi čitao, nemoj da budeš kao Vlado Šegrt. Nisam čitao. Pa šta kako ja, kad si bio poslanik u Skupštini 90-ih, tačno sam znao po kome nosiš košulju s kratkim rukavima i kravatom. Po kome? Pa ja se sjećam samo jedno koje je nosio košulja s kratkim rukavima i kravatom. Da, će gledeš Žirinovski. A ja kad sam bio u Americi 89. godine, tamo sam primljen kao najistaknutiji antikomunistički disident iz Jugoslavije i u vladi primio me ministar Charles Darwinski i u State Departmentu i u Senatu i u predstavničkom domu. Tamo svi u letnjem periodu nose košulju, kratki rukava i kravatu. I službenici, i funkcioneri, i svi ostali. Pa ti bi to, Držoro, ne trebalo da znaš. Trebao bi da zna, ali on je bio... Znam, nego oni nisu... Slušaj, on je vozao u ovim zabačenim delovima Čikaga, znaš, ove red zone, tako se to zove. Ne, ne, ti ne znaš... Crvene zone. Ti što nose kratke rukave, košulje i kravate, oni nisu pisali radove o političkoj suštini militarizma i fašizma. A to im je nedostatak. A on je... Šta bi falilo i tebi da si pročitao tu knjigu? Pa ja znam, iz tvojih radova jedno ko je nosio tako kratke rukave i... Pa koga iz mojih radova? Hitler. Hitler je nosio kratke košulje sa kravatom. On je nosio uniform uvek. Nosio je i kratke. Retko bi se pojavljivao u odelu. Je li istina to? Dobro. Od kad je došao na vlast... Kad ne sjeće se da sam ga vidio ikad u... Ma, možda jedno dati puta bio...
Ali, ajde se... Bio nam je Čanka, ajde ovako, samo da nešto dotaknemo. Ajde, ostavi se i Hitlera i Čanka, ako je moguće. Čanak više nije predsjednik posle 32 godine. I kaže da si ti kraće bio, da je bio duže od tebe. Koliko si ti predsjednik Srpske radikalne stranke? Ja sam predsjednik od 23. januara 90. kad je formiran Srpski slobodarski pokret na kongresu u Beogradu. Samo su naziv menjali. 32 godine ste obojci. A nije ujedinio si se s Tominom nekom stranom? Pa ujedinio sam se sa većinom njegovih opštinskih odbora. To nije bilo njegovo. Na čelu te grupe je bio advokat Stanoje Đorđević iz Zajčara i on je predsedavao tom skupštinom ujedinjenja u Kragujevcu 23. februara 1991. Dobro, ali kad je dobila ime Srpska radikalna stranka? 23. februara 1991. godine. 1991. Da. Znači, Čanak jedno 6 mjeseci duže bio predsednik. Eto, opet on. Ali u našem statutu stoji u preambuli da je stranka formirana 23. januara 1990. Da je onda promenila naziv u Srpski pokret obnove, pa kad smo izbacili Vuka Draškovića iz stranke, on formirao novu stranku sa istim nazivom, mi smo promenili naziv u Srpski četnički pokret. I na kraju ujedinili se sa većinom odbora Narodne radikalne stranke u Srpsku radikalnu stranku. U redu, priznajem ti, duže si. To je važno sad pitanje. Ovo ti je važnije pitanje od onih mačaka malo pre. Da, ali ovaj... I od panter, crnog pantera. Pa ne, samo kao konstatujemo. A nikad nisi ranije čuo da može biti beli panter. Pa nisam čitao te... Može biti albino. Nisam čitao sarajevske stripove, zato nisam znao. A nisi čitao? Nisam. Čitao sam dečije novine, stripove. Ja sam čitao... Da izađem ja, vas dvojica se... Kekeci, zabavniki... Teo sam da ga pitam koliko još dugo misli da bude predsednik stranke. Šta je, bro, se to... A ne, ja sam teo već da se povučem. Ja sam predlagao rukovodstvu stranke da u septembru već držimo kongres i da se bira novi predsednik. Međutim, većina je bila protiv toga i... Odlučeno je onda da kongres držimo u redovnom roku u maju mesecu. I ja ćeš se kandidovati? Idući godin. A ja se neću kandidovati, mada je skoro svi opštinski odbori su tražili javnim saopštenjima da ostanem na čelu stranke. A o tome ćemo još razgovarati. Ja mislim da ja sad odmažem stranci na izborima, da smo mi dobili dovoljno glasova, recimo 10%. Ne bi nas naprednjaci uspjeli da spreče da prođemo cenzus. Ali je bilo verovatno nešto malo više od cenzusa i onda to nije bilo teško. Zašto kažete da vi odmažete? Ne razumijem. Pa zato što je sav Zapad protiv mene. Zato što sam ja za Zapad baba roga. Dobro. I kako to veziva? To ti je valjda plus, a ne minus. Pa to je za mene plus i za moju ideologiju, ali za konkretne posledice u političkom životu, sada je otežavajući faktor. Kako kada 80% ljudi je protiv uvođenja sankcija Rusiji, znači proruski su orijentisani, ti si najviše proruski. Procenit ćemo to sve, ostavit ćemo, možda ćemo i tebe konsultovati za neki savjet da nam daš. Ako nije veliki rad, može i besplatno, ali ako ozbiljno treba nešto se piše, to košta. Izvoli Milorade, pitaj ga isto što si pitao Čanka, da li ima nešto u tvojih dugoj političkoj karijeri zbog čega se kaješ. Svidilo mu se to pitanje. On je odgovorio Čanak da sve što je rekao u ove 32 godine potpisuje i danas. Da li ti sve što si govorio potpisuješ i danas? U celom mom životu ja imam samo jednu kompromitantnu stvar koja me je dugo ovako glodala i bio sam predsednik kao Brucoš, predsednik Fakultetskog odbora Saveza studenata. I u studentskom domu prethodne godine je bio koncert tih studentskih orkestara i učestvovali su i studenti katoličke bogoslovije ili semenište ili kako se to zvalo i pobedili. Imali su brzo izvođenje svoje pesme koje niko nije razumeo, ali se svidalo publici i pobjedili. Kad su posle to intonirali usporeno, onda se čuo teli tekst, gde god pođeš nisi sam, uz tebe su krst i plam i tako dalje. Ostalo mi je to u sećanju. I sljedeće godine njima je zabranjeno učešće. Zbog krsta? Zbog toga. Zbog tog incidenta koji je partija strogo osudila i UDBA angažovala. Onda što zbog teksta pesme? Da. I zbog toga što su učestvovali. I to je bio razlog. I sljedeće godine im zabrane.
A neka Ana Lovrinović na taj dan kad se održavao koncert primi te katoličke studente, muzikante u svoju studentsku sobu u dom. To je u domu Neđarići bilo takmičenje. I mene zovu u predsjedništvo gradske konferencije Saveza studenata Sarajeva i tamo je odluka već donešena da se ona izbaci iz doma zbog toga. I potpisao je sekretar gradskog odbora Saveza studenata Ferit Ganić i od mene su tražili da potpiše. Ja sam se nekoliko minuta kolebao i onda potpisao. I odmah se pokajao. I žao mi je bilo zbog toga. I to me je godinama opterećivalo. Nisam ja njoj mnogo naškodio. I ona je izbačena iz doma, dobila je odmah finansijsku pomoć, to je ova katolička agencija AXA objavila kroz celi svet. Pa verovatno je bila izbačena i da nisi potpisao. Bila bi izbačena, ali što sam ja u tome učestvovao? Da, da. E, to je jedina moja kompromitacija u životu zbog koje sam se pokajao. Čekaj, čoveče, pa kad si primljen u... Ne, nemam ja ništa, nisam ja islednik. Kad si primljen u partiju, Savez komunista? Primljen sam 71. Na radnoj akciji na osnovu krvavi žuljeva na rukama. A onda kažeš, bio si u Americi, primljeni ste kao najvećeg antikomunistu. Šta se desilo sa komunizmom kad si ušao u partiju? Dok se ja nisam pobunio protiv komunizma, nije komunizam ubrzano ni propadao. Možda bi još i danas bio komunizam u Jugoslaviji, odnosno Srbiji, da se ja nisam pobunio. Aha, misliš, ključno si doprineo da se sruši komunizam. Ajde, ću se ti malo ozbiljiti sada. Evo, rekao sam nešto o čemu nisam do sad pričao, koliko se sećam. Dobro. Možda nekad jesam. Znači, imam tu jednu mrlju koja me opterećivala više godina. Nisam trebao tako da uradim. Ali se nešto slično nikad više nije ponovilo. A na svu sreću nisam njoj naneo neku konkretnu štetu. I ona se posle toga malteno obogatila. Sa svih strana je zasuli markama, dolarima i posle je živjela prilično luksuzno dok nije završila fakultet. Dobro, ali od mlado komuniste do četničkog vojvode i titule koji ti je dao Đujić, priznaćeš da je to malo čudan put. Dok sam bio član Saveza komunista, nisam se kompromitovao na drugi način, osim u ovom jednom slučaju. Dobro, nisam ni rekao da jesi. E, ali primili su me sa nepuni 18 godina. Pa to što se nisi kao komunista kompromitovo, osim u tom slučaju za koji sigurno Đujić nije znao, nije dokaz. Ma ne bi to niko, emigracija je bila već toliko tada. Što se kao komunista nisi kompromitovo, valjda preporuka za četničkog vojvoda. Ja sam kao čovek to bolno primio. Bez obzira što je ona bila katolkinja, bez obzira da je bila muslimanka, da je bila pravoslavka, ja sam se pokajao zbog konkretnog poteza. Dobro, ali... Trebao sam tada se suprotstavim i ako više dalje pritisak da podnesem ostavku. Pošteno čovjek kaže. Ne kaže ništa, nego to što se kao... Dok si bio član Saveza komunista, si bio dobar komunista. Nisi se kompromitovao. Bio sam dobar, jer sam bio iskreno marksista. Kako? Ja nisam vidio čovjeka da ovoliko mrzi komuniste. E, on je neke ozbiljne teme i pitanja imao i onda skrenu ovamo. Skrenuli smo potpuno. Misli, sad će on nešto postići. Ne može ništa da... Ajmo da pričamo, evo, ajde pričamo. Nemam ja ništa drugo u mene interese. Svog ukupnog bavljenja politikom, zbog čega bi se danas kajao. Dobro, možda ima mnogi misle da možda ima. Ja samo postavljam činjenice. Ajde da čujemo šta je. Činjenice. Ja ne tvrdim. A možda ima Ostojić. Ima toga gomilu, sigurno. Jel se ne kaješ što si bio protiv Kumanovskog sporazuma i za kopnu intervenciju? Ne, ponosim se time. Jer da smo izdržali još 15 dana ili mjesec dana, bombardovanje bi prestalo. Kasnije smo saznali da ne bi došlo do vojne intervencije, to je sigurno sada, i izašlo je već bilo preko 800.000 Šiptara iz zemlje, oni se uglavnom ne bi vratili na Kosovo pod srpskom kontrolom i problem bi bio rešen u srpsku korist. Još bismo imali problema, još bismo imali sankcija i slične stvari, ali Kosovo bi sačuvali. A ovako je pitanje, hoćemo li ga sačuvati, još je to problematično pitanje. Ovako bi ga sigurno sačuvali, a ovako možda nećemo, to hoće da kažeš. A ovako na dugu stazu moramo se uporno boriti. A kako ćemo mi sačuvati Kosovo, gospodine Šešelj, kada
ima i dan danas tamo Srba koji pokušavaju opet Srbe da dele. Poput, recimo, Rade Trajković. Ali oni su manjini. Poput Rade Trajković. Oni nemaju tamo nikakav autoritet. Poput ovih ljudi koji odlaze na razgovor kod Vjose Osmani. Koji su to Srbi? Vas obojica znate. Jesu to Kurtijevi Srbi? Koji su to Srbi? Da je Rada Trajković nekad bila naš član. Znamo kako pa, ne bila. Zato, bila je ministar. Zato i pitam. Zato i pitam. Zato i pitam. Nego u republičku. U ja vam pobrkao se. I zašto smo je smenili? Zato što je htjela da protežira svoga rođenog brata, koji je bio sudija opštinskog suda u Nišu, na položaj sudije okružnog suda. To nismo znali. I nije, to je 25 godina, to smo mi otvoreno iznali u javnost. I nije moglo da prođe na našem sastanku, nije ispunjavao uslove. I mi nismo dali, bez obzira što je to brat naše ministarke. I onda je odšla ona kod Mire Marković. Nije rekla da se sa mnom već sukobila po tom pitanju i da to nije prošlo kod naše stranke. Nego je rekla ima taj jedan problem, bratio je tamo sudija opštinskog suda, želeo bi da bude unapređen i Mira Marković susretiva odmah pristane, kaže onom svom ministru Jankoviću, da to provede. I dolazimo mi na sednicu vlade. Ja tek tad vidim sav materijal. A to je bilo kad si bio u vladi? Kad sam bio u vladi. I vidim da je stavljeno da se predlaže za okružni sud u Nišu. Ja kažem, nije spremna ova tačka dnevnog reda, kao potpredsjednik vlade, zahtevam da se odloži. Mirko odmah prihvati, mi smo vrlo dobro sarađivali. Ja sam bio predsjednik vladinog odbora za prirodu i financije. Tako je. I svi su ti zakoni koji se tiču prirode i financije morali prođu kroz moje ruke da bi došli na vladu. Ono što sam ja zaustavio ili nikad nije došlo na vladu ili je posle došlo u izmijenjenoj vezi. Znači, ni ovo nije prošlo? Ni ovo nije prošlo. I onda mi držimo sastanak predsjedničkog kolegijuma i pozovemo Radu i pozovemo da je podnese ostavku. Ne misleći da dalje još nešto radim. Bila je i savezni poslanik i muž je bio republički poslanik. Međutim, ona ne. Ona je svog brata protežirala, ona na to ima pravo, brat je njoj svetinja. E, dobro, kažemo da nećeš biti ni ministar, ni poslanik. I prva sednica skupštine mi je razdužimo. Ustane njen muž, Veselin Trajković, inače profesor medicinskog fakulteta u Prištini, suprostavi se tome, mi njega razdužimo. I u Saveznoj skupštini ostane bez poslaničkog mandata. Dobro, ali Miloradovo pitanje o Kurtijevim Srbima nije se odnosilo. Evo, da vam kažem istorijat Rade Trajković. Naravno. Nego i na ove koji su položili zakletvu i Srpske liste. Absolutno. Znači, za njega su svi koji i Srpska lista su Kurtijevi Srbi. Ja mislim da ovi koji su položili zakletvu ispred Srpske liste da su se konsultovali najmanju ruku sa Srpskom listom. Tako je. Možda i s Beogradom, ja ne znam. Nije meni niko prijavio. Ali sa Srpskom listom sigurno. I da je procenjeno da treba sprečiti da Kurti uvede Radu Trajković ili onoga Rašića, kako se ona zove, isto izdajnika velikog, da treba sprečiti da oni postanu poslanici. I još neki. A zar nisu ovih prvih 10, kad su podnosili ostavke, znali za tu mogućnost? Pa da su znali, ne treba njih pitati. Otkud ja znam, bre, Ostojiću. Moguća je bila i varijanta da se postigne odmah dogovor o srpskim opštinama i ovom odlaganju naplate kazni, pa da se odmah i vrate. A dobro, kakav je vaš stav o njenom stavu da treba izvršiti demilitarizaciju Kosova? Ona je potpuni izdajnik. Ne, misli na sever Kosova. I strani plaćenik. Drugo, imala je dva luksuzna, super luksuzna stana u Prištini. Jedan stan koje je dobila ranije. To nema veze s pitanjem. Da, to nisam pitao. Da. Pa onda dobila vilu u takozvanom univerzitetskom naselju. Onda su je Đinđić i Vladan Batić kupili luksuzni stan u centru Beograda. A pare dobija od stranaca. Pa kako to sve znate, gospodine Šešelj? Pa znam, šta ću? Ima laufera. I laufera, i skakača, i topa, i haubicu. Dobro, šta je sporno sa demilitarizacijom severa Kosova? Zašto bi se, kakva demilitarizacija? Ona hoće akciju, sprovođenje akcije oduzimanja oružja kod Srba. Da, samo na sebi. Ona samo na to misli. Misli da se povuku ovi... Ma gde misli to? Pitaj, dovedi ovu emisiju pa je pitaj šta misli. Misli na to
da posljednjeg Srbina treba razoružati. Misli civile koji imaju oružje. Civile koji imaju oružje, da. Sad su svi Srbi tamo civili. Ali spremni da se brane svim sredstvima ako dođe do toga. Pa njoj je Petković rep, ovaj iz kancelarije, kako se zove, Petar Petković, gospodin, lepo rekao, narod vas neće. Pa neće. Otvorno je rekao u odgovoru Srpske liste. Rekao je narod vas neće. I ona sad kuka da je neko peti. Mene to brine kao čoveka koji imam familiju, porodicu, ne govorim sad pro domo sua, znači kome su izbjegli sa Kosova i Metohije. Mene interesuje ko su ti ljudi, drugi neki Srbi. Ja se borim za to da budu samo Srbi jedinstveni na Kosovu. Ja se borim. Ja mislim da su i dalje jedinstveni. Pa to su Srbi koji su učestvuju na izborima i opozicija u Srpskoj listi. Ovo su Srbi... Šta ti je sad to? Ne, ne, ovo što su sad ušli su Srbi sa Srpske liste osim jednoga. Tako je. Ali kako sam ja saznao, i on se sad ponaša krajnje patriotski. I solidariše se s ovih 10 sa Srpske liste. I Milorade, ako ne znaš, učestvovali su i neki drugi Srbi koji su osvojili vrlo malo glasa. I narod nije htio da glasa za njih, kao što opet neće. Vojislave. I još jednu stvar da vam kažem. Ona stalno tvrdi da je neko preti, da je preti opasnost, da će neko ubiti, da ovo da ono. Ma daleko bilo. Ona je imala samo jednu pretnju. Pretio je bivši muž dr. Veselin Trajković, kad ga je ostavila, Uspaljenica u 70. godini. Ma nemoj, pa što da ne? A što to pričaš? Uspaljenica u 70. godini otišla... On te pita o politici, ti pričaš o ličnim stvarima. Počela sa Anđelom... Jel misliš da je ovo u redu? Što piše u naslovnoj strani, zašto, od čega je žena? Kogoda je žena? To nismo pitali. To je su privatne stvari. Ne, nju je Hajka zdravstveno upropastila. Dobro. Ali ne treba o tome da se piše. Pa treba i to da se kaže, što da se ne kaže. To su privatne stvari. Pa znam, ali u slučaju je javna ličnost koja je stradala zbog progona od strane Nebojše Stefanovića. I njoj je pretio zatvor i bila je već u zatvoru, a Nebojša slobodan... Pošto se ti razumeš u paravojne formacije, da li misliš da ovaj Wagner polako, ajde da kažem, ne preuzima vlast na frontu, odnosno postaje sve značajniji, nego postaje i uticajniji u Moskvi. Pa ne, pretredano uticajan, jer Wagner je ipak jedna specijalna jedinica ograničenog dometa, ograničenog broja pripadnika, kao u ostalom i ovo što Dudajev predvodi. To su Čečeni, kojih je bilo oko 10.000, sad ih ima i više, ne znam tačnu brojku, ali oni su se istakli kao najbolji borci i Wagnerovci i ovi Čečeni. A kako misliš da vojska i oficiri i oficiri i oni niži na terenu i ovi viši u Moskvi gledaju na to? Pa mislim svaki ozbiljni oficir. Ja to gledam na iskustvo dobrovoljaca u prošlom ratu. Pitam te iz vašeg uslova. Kako su gledali na Arkana, na tvoje? E, nemoj nikad izjednačavati moje i Arkanove. Nisam rekao da, kako su oficiri gledali... Mene su držali 12 godina u Hagu, nisu mogli dokazati ni jedno konkretno krivično delo, ni meni, ni mojim dobrovoljcima. Ne pitam sada o zločinima, pitam samo o odnosu zvanične vojske... Patriotski oficiri, kod nas ovde, podržavali su naše dobrovoljce. Imam još tada stečena prijateljstva među njima. Patriotski. A izdajnici... koji su jedva čekali da Srbija propadne na frontu i takvih je bilo među oficirima. Oni su nas gledali s njih podaštavanjem. Jedan, na primjer, Vasiljević, general Vasiljević, Aleksandar Vasiljević, koji je bio tada šef vojne bezbednosti, koji je glavni krivac za zločin na Ovčari. On je digao iz penzije tri pukovnika i poslao tamo da izvrše taj zločin. Kako su na Arkanove gledali? Na Arkanove su gledali drugačije, jer je Arkan bio nadmen, hteo je da ima samostalnu jedinicu, moji su svi išli pod komandu JNA, pa onda posle Vojske Republike Srpske i Srpske krajine. Dobro, Arkan je bio pod komandu Frenkija. Nije bio pod komandom Frenkija, kako? Pa bila je to policijska jedinica, nije bila vojna. Nije tačno to. Eto, on ni Hag nije uspeo Frenkiju da pripiše. Nije tačno. Ajde da se vratimo. Arkan je bio sa Bađom. Pa ja pitam. Dok je Bađa bio živ, Arkan je bio pod njegovom delimičnom kontrolom. Kad je Bađa ubijen, Arkan se razmahao. I bio je problem i za srpske vlasti i Republike Srpske. Dobro, ajde sad ovako. A on to nameće sve te teme, ja sam spreman na sve da odgovaram. Ja sam te, nisam pitao za ovo, nego za Moskvu. Zakažite mi jednu emisiju koja će trajati 10 sati,
pa ću na sva pitanja odgovoriti. Da li patriote ruski oficiri gledaju pozitivno? Pozitivno gledaju, po mojim informacijama i po mojim mišljenju. A je li tamo, kao što je bilo i ovde, izdajnika ruskih oficira? E, uvek se nađe neki izdajnik. A ja ne znam tačno koji, ne bi mogao sad da uprem prsta. Kuko je u žitu. A ti, kad ovako pogledaš, jel ti, ajde da kažem, ko ti je miliji? Ovaj Wagnerovac ili ovaj, kako se zove? Mili su mi obojica. Čečen. Obojica. Grupa Wagner i Čečeni i njihove vođe. Pa Šešelj... I zavidio sam Vučiću što je dobio onu burku na poklonu i šubaru čečensku. I ja bih bio veoma ponosan da dobijem takav poklon. A to što su ekstremisti islamski, to ništa ti ne smeta? Ne, oni nisu islamski ekstremisti. Oni su sami porazili islamske teroriste u svojim redovima. Oni jesu muslimani, vernici, dosledni vernici, ali svesni toga da pravoslavlje i islam treba da sklapaju savezništvo radi sobstvenog spasa. Ajde da prekinemo, da prekinemo. I to je politika koju mi podržavamo. Ovaj razgovor. Interesuje me nešto mnogo važno što smo pitali i prethodnog gosta. A želim da čujem i vas. A gde vam ode prethodni gost? Nisam vidio da izlazio. Da vam kažem, ja sam bio u studiju. To prozor izvukli. Ja sam bio tu, ne znam. Ne, izašao je na vrata. Na koja? A nećemo o tome da pričamo. Hoću li ja na ta vrata ili na ova na koja sam ušao? Vi ćete na ona na koji ste ušli. Na koja sam ušao, što on nije? Hteo sam, ne znam ja. Zato što neću da pravim incidente. Kakav incident? Gde sam ja prvi napravio incident? A imali ste incident u jednoj drugoj televiziji? Gde sam ja prvi izazvao incident? Čekaj, nećemo o tome da pričamo, uopšte ne interesuje gledalci. Ne interesuje te. Milorad da nešto drugo interesuje. Uskratio si ga za mnoga pitanja. Hteo sam da čujem vaše mišljenje o jednoj stvari koja je ružna i koja je nedozvoljiva za jednu državu kao što je Srbija, a to je da se preti jednom predsedniku i njegovom detetu. Pa ja sam se više puta o tome izjasnio. Ja sam za to da državni organi postupaju rigorozno, da to u korenu saseku i da svi oni koji takve pretnje iznose snose odgovarajuće zakonske posljedice. Tu za mene nema nedoumica. Kako vi uopšte gledate na to da je moguće da u jednoj državi kao što je Srbija, koja ima odgovarajuće, verovatno, bezbednosne procene, snage i tako dalje... Verovatno. Molim? Rekao si verovatno. Ja mislim... Da se to dešava. Ja mislim da je Vučić po tom pitanju prilično popustljiv. Dobro. Da on sprečava mnoge drakonske reakcije režima po tom pitanju, a ne bi trebao da sprečava. Da on nekada popusti pa kaže da se blaže postupi, da se i blaže kazni ako dođe do postupanja i tako dalje. Sme li on to da radi? Pa on može da ima politički stav o svim pitanjima. Pa čekajte, ali mora on da sluša bezbednosne procene koje mu se kaže? On ne mora ništa, on je predsednik. Pa dobro, predsednik je, ali ako mu je ugrožen život, onda će to da posluša. Pa trebao bi to da posluša, ali eto videli smo više puta žalbu da neće da nosi pancir. Tako je. Iako ja nikad nisam hteo da ga nosim, ja mislim da bi on u nekim izuzetnim prilikama ipak morao da nosi pancir. Jer šta bi se desilo? On je ipak potpuni čelnik sadašnjeg režima. Dobro. Znači, ima najveću koncentraciju vlasti i uticaja, najveći autoritet u rukama. Ako bi slučajno uspeo neko da ga likvidira, preti haos u Srbiji. I mora o tome da vodi računa. I na mnoge skupove ne treba onda ide. Eto, sad je u posljednje vreme i slao Anu Brnabić na neke koji nisu nevažni. Jel ovo beše u Varšavi sad neki skup? Bila je, da, da. Pa je slavo na sahranu engleske kraljice u Berlinu, da. Sa ona tri dokumenta. Slavo i na sahranu engleske kraljice i tako dalje. Trebao bi to češće da radi, da ide ministar inostranih poslova, da idu drugi ministri. Ne da se sve oko njega okreće. Naravno, treba da drži sve pod svojom kontrolom. Ali treba više drugih ljudi da uvlači u to. Ja se sjećam zadnji put kad si bio predsednik, kad si bio poslanik, rekao si u Skupštini, mi Srbi ubili smo jednog knjaza, kralja, ubili smo i premijera, tako da Ana Brnabić ne mora da se plaši, ali nismo još ubili predsednika. Da li sam tako rekao, baš se ne sjećam dobro. Iako nije bio u pravu, ubili smo predsednika, zvao se Ivan Stambolić. On nije bio predsednik, kakav je on bio predsednik? Ne, on je bio komunistički.
Tada nije bio. Komunistički je bio čelnik režima u Srbiji. Tada su mnogi to, taj tvoj govor, uključujući mene, protumačili kao pretnju. Ne, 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 nikad ja takvu pretnju nisam izneo, nego je to malo drugačije možda rečeno, ali eto, možda ću se podsjetiti pa potražiti taj govor i ja sve svoje govore objavim. Čak si rekao, treba da se čuva otrova. A to sam rekao, treba da se čuva otrova. To više puta ponavljam. Jer mislim da mu najveća opasnost preti da ga otriju. A ne od snajpera? Pa i od snajpera, od svega, od bombe, od snajpera, ali otrov je najveća opasnost. Najteže izbeći otrov. Ako se negde opusti nekom društvu, na nekom skupu, začasto može da se obavi. Ovaj, šta sam htio da ti kažem, u svakom slučaju? Što se toga tiče, ja sam dakle kategorički protiv toga. Ne bi ja njega podržao na izborima da sam mislio da ga treba fizički eliminisati. Ja sam ga podržao baš zato što smatram da je to trenutno najbolje za Srbiju. Bez obzira što je njegova stranka bila protiv nas radikala i svim snagama radila da ne uđemo u parlament. I što je pomagala ove tri navodno konkurentske partije. Kako oni nama mogu biti konkurenti? Nikako, ali eto, gudaše ih u skupštini. A oni vama uzeše glasove. Imamo još 15 sekundi. Uzeše nam glasove. I šta sad, da se ja svetim što su nam uzeli glasove, pa da udaram na ovo što on radi postim. Pa što bi se svetili, normalno. Pa što bi to radio? To normalno je da ti konkurent uzme glasove. Čekaj, čekaj, politički. Čekaj, ajde malo ostavit ću, ozbilji se. Normalno je da se čovjek ne sveti. Moramo da završavamo. Samo da vam kažem. Izvolite. Sećate se Miloševića? Kako ne? Jel mi oteo pobedu na izborima predsjedničkim? Pa ne znam da li je oteo, ali to ste stalno govorili, to je tačno. Ja sam stalno govorio. Ili si mu prepustio. A kako se to može prepustiti? Ajde, objasni mi, ostavit ću pa sljedeći put da nekom prepusti. Znaš za vice, ali nemamo vremena. Ispričat ću posle. Tako to može. A dobro, pričaj vice je posle. Dakle, kad je zagustilo oko Kosova, ne mogu ja, e sad se ti vadi, toga idi s Vukom Draškovićem. Ja sam ga ubeđivo da nije da uzme Vuka u vladu, misleći do kraja da se upropasti Vuk. 6 mjeseci sam ga to ubeđivo. Dobro, dobro. Moramo da privodimo kraju, gospodine Šešelj. Kad je prigustilo, ušao sam. Hvala vam na gostovanju.